сідом ти дана. Чекам я, сідом ти ночі дозіва. А тебе нема, а тебе нема, да се появиш. А тебе нема, а тебе нема, рушо румена, рушо румена, рушо румена. Daj da srce ti zgori, srce te laže kada ti kaže da druge nema. Srce te laže kada ti kaže da je jedina ruža rumena, ruža rumena. Sjajan početak današnje emisije, Bojan Veličković i Trubački orkestar Dejana Jevđića. Svaka čast, još jedan aplauz, molim za njih. Imam početak, hvala momci. Gledajte Šarenicu Radio Televizije Srbije, danas je 1. maj, te u ime kompletne ekipe, svima vama koji danas radite, držite se vraćao, srećan 1. maj. I da nam živi, živi rad. Praznik rada. Radno na praznik rada. Tako je. I počinje uranak ovde u našem studiju na Košutnjaku danas o duhu slobode, radničkog pokreta, zajedno sa našim dragim prijateljima iz Soko Banje stići ćemo i do Rtnja, stići ćemo i do pozorišta. Tako je. Ali na početku još uvek se radujemo jednom duhu, duhu jednog proleća. Pa ako prvim najpratimo kroz istoriju, pratili smo i ovaj festival i Bogu hvala ponovo postoji, to je Beogradsko proleće, duh Beogradskog proleća se ponovo vratio u dom sindikata nekadašnji MTS. Gde je sve počelo pre 60 godina. Sve počelo. Čestitamo i organizatorima, čestitamo i pobedniku. Publika je svojim glasovima rekla da prvu nagradu uzima pesma Čuvam ljubav, Toni Cetinski! Moje si sunce u oluji, oblake rukom pomjeriš. Izvoli uđi u moj život, da svojim licem moje pute osvjetliš. Vedro si nebo poslije kiše, karta za sreću, za raj. Puštam da me nosi ljubav, moja sigurna luka, tvoj je zagrljaj. Zagrli me noćas jako, dajem srce tebi na dar. Samo s tobom siguran u spas, čuvam ljubav, čuvam nas.
tvom dlanu jasno piše da samo tebi pripadam. Puštam da me nosi ljubav, moja sigurna luka, tvoja zemlja. Zagrli me noćas jako, dajem srce tebi na dan. Samo s tobom siguran u spas, čuvam ljubav, čuvam nas. Čuvam ljubav, čuvam ljubav, čuvam nas. Zagrli me noćas ja. Kako smo rekli, počeo je uranak. Vidi, nekako se bojim tu da Srbiji je bitno da se praznuje. Pa dobro. A ovde se zna za uranak šta se radi. Tako je, zna se šta se radi. Verovatno ovde je širom Košutnjaka roštilj već raspaljen. Kako ljudi su se skupili. Da se pita gde će za 1. maj. Ali je važno o koje vrednosti čuvamo i čega se sećamo. Peđa Marković, ugledni srpski istoričar, na početku ovog 1. maja sa nama. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Peđa, pričat ćemo o uranku, ali čega se sećamo i gde se vraćamo kroz istoriju? Pa, 1. maj, naravno, sveo se na uranak, na neku vrstu... Inače, uranak je zapravo đurđevdanski. To je mnogo stariji praznik, ali neki način se spojio sa 1. majom. To su ti praznici koji se stope u nešto novo. A 1. maj je naravno dan ne više za borbe za prava radnika, već za borbe svih ljudi koji rade, koji žive od svog rada. Tako da treba proširiti definiciju. Znači, radnička klasa više ne postoji, ali postoje ljudi koji rade, postoje ljudi koji trpe. Svako deseto dete na svetu je rob. Ste razmišljali da ovo delo lepo na Šarencu, da verovatno su deca robovi napravili? Pa sad zavisi. Mislim da nisu. Nije loše da se svaki dan setimo, barem onako malo svega toga. 1. maj treba da nas podsjeti da postoje ljudi koji žive nedovoljno, nedostojno od svog rada, a ideal radničkog pokreta i svih levih ideologija pa i liberalnih je da svi žive od svog rada dostojanstveno. 1. rad je zapravo praznik dostojanstva rada, da je svaki rad vredan i da svaki radni čovek, što bi rekli kod nas u socijalizmu, treba da živi dostojanstveno od svog rada. A prekinuli smo vas malo kroz ovo za decu. Kakav sad tu plan može da se napravi da se to nekad vrati, kao što je nekada bilo, ako može? Ne, to nije kod nas, srećem. Ta deca robovi su uglavnom u Aziji i 170 miliona deca su robovi. Plus, kad dodajemo belo roblje, onda je zapravo danas roblje ima više nego u prošlosti. To nije grub izraz, Peđa. Bukvalno roblje. Znači, ljudi koji su neslobodno rade nešto, kojih neko tera da nešto radi, nijedno dete od 6 godina ne bi radilo u fabrici. Da ne mora. Ali šta može se promeni? Pa mi imamo tradiciju samoupravljanja koju smo odbacili. Mi smo zapravo bili zemlja koja je zakonski imala najveće radnička prava. Ne samo da su radnici imali prava, nego je cela zemlja pripadala radnicima. Televizija pripadala radnicima televizije, fabrike pripadale radnicima, škole pripadale nastavnicima. Bila ona parola fabrike radnicima, zemlja seljacima. Tako je, ali ona je u Jugoslaviji na papiru ostvarena. Znači, mi možemo kažemo da to nikad nije bilo do kraja ispoštovano, ali je postoji ideal da svi zaposleni imaju neka prava. Ja bih voleo da danas kod koristoljubivih privatnika da ljudi imaju deo prava koji su imali kao samoupravljači. Ja bih volela da ko nije kupio zabavnik u petak,
to uradi danas ili sutra. I na naslovnoj strani je upravo to o čemu mi sad pričamo. Kako ste rekli, od rabote do robota. Tako je. Pa, ja sam preko veze objavio u Zabavniku jedan članak o istoriji rada. Rad može da bude rabota, nešto strašno, teško, mučno. Čak u našem jeziku rabota ima i neko pokvareno značenje. Neka prljava, znači, prljava rabota. Sumnjivo nešto. A rad može da bude i poziv. Da ste pozvani, kao Ana. Ona je pozvana da bude najbolja voditeljka. Znači, neko je pozvao za to. Ja, ne bi ovaj prvi maj ostaje upamćen, upisan crvenim slovima. Znači, da li ćete rabodati, mučiti se život ili ćete otkriti svoj poziv? To je, recimo, dramatično pitanje za ljude mlade koji biraju svoji. Ne možemo, kažemo, poziv je zaista velika reč. Znači, zašta lako je Šarencu? On je znao zašta je od malena bio. Pa onako. Kako ste vi danas? Razmišljao sam neke druge stvari, ali komplimenta ima danas. Nego interesuje me ko pravi ovu pantalon i bluzu ako meni ovo i rade. Radnici? Ne. Možda i sama šila. Moguće. Ali radi i učenje. Može i tako. Ne, naravno. Tako da je, inače, rad je... Ono što je malo uznemirajuće, što u svijetu naših deda i baba čovjek se zaposli, ceo život radi u jednoj firmi. A naša deca će penjati često, prosto to se zove prekarijat, povremeni poslovi. Znači, mi uopšte nismo sigurni da će se održati koncept rada kao stalnog doživotnog radnog mesta. I to je, recimo, ja vidim koliko su dede i babe uznemirane oko budućnosti svojih unuka. Znači, šta ćeš... Znači, to je u svetu naših starijih. To je katastrofa da promeniš radno mesto. Ti ceo život završiš neku školu, zaposliš se i odeš tog mesta u penziju. To, nažalost, ili možda i na sreću, neće biti u mogućnosti moguće. Ljudi će stalno menjati poslove, nešto drugo će rade i, što kaže Ana, stalno će da uče. Šta su simboli proslave 1. maja? Rekli smo taj uranak, tu su istinove parade širom sveta koje radnici organizuju. Imaju parade, naročito u Berlinu, stalno se bio s policijom, recimo. U tim zemljama gde vole demonstracije kao Francuska, Italija, stalno. Međutim, Nemačka je interesantna, oni nekad nisu, ali su naučili veljda od ovih južnjaka. I sada u Berlinu za 1. maj to pršti Berlino tuče s policijom. To je neka novi, možda su gastarbajteri doneli taj običaj. To nije bilo tipa zemljica. Ovo je Peđe, ali ima neka pesma koja vas podseća na 1. maj? Zna se koja je pesma za 1. maj. Bandijera Rosa. Tako je. Ali ima da nam živi rad, koji neće izgleda pisao Branko Ćopić, koji je jedno najlepših, tekstualno najlepših pesama, tako da ima pesama za 1. maj. U svakom slučaju, ljudi koji rade stvaraju društvo, ne trgovci, mufljuzi, nakupci, rentijeri, nekretnina, nego ljudi koji rade, koji sa ovim i sa ovim, a i nešto stvaraju. E, njih slavimo danas. I mnogo vam hvala što ste bili kod nas. Hvala vam. Mi smo odabrali, do duše, vi ste pomenuli dve pesme, mi smo odabrali druge. Imamo jedan drugačiji splet. Dobro. Ali ostanite sa nama da čuvamo zajedno još jednom Trubački orkestar Dejana Jevđića i Bojan Veličković. Una matina miso sve ljato. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sa svegliato e ho trovato l'incanto. O partigiano, portami via. O bella ciao. Ti so sve ljato, o bela čao, bela čao, bela čao, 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 partigiano, porta mi via, che mi sento mi mori. O partigiano, porta mi via, o bela čao, bela čao, bela čao, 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 partigiano, porta mi via.
radi veseli. Popere nove nosit ćemo mi. Drugovi moji, radi veseli. Popere nove nosit ćemo mi. Suce ruške, petačalija. Nosit ćemo svi, ljubavi moji, radi veseli, pobede nove, nosit ćemo mi. A uranak počinje jakim doručkom, slažeš se? Mora, prvomajski. Uključeno, Milinka, sve, radi, sve uključeno i sve radi, iako se ne radi na 1. maj. Da pozdravimo naše divne dame, tako udruženje je. Etnos iz Čitluka. Dobar dan, Milinka i dve Dragane sa tako nama je. Danas. Dobar dan i bolje vas našli. I srećan praznik rada. Praznik i želela bi da dođete i kod nas. E, to u kad Čitluk. Kažete kod vas, gde tačno? Čitluk, Soko Banja. Etnos, ja vam spremamo sve hrane, ove naše domaće, to je sve domaća hrana. Čitluk se nalazi ispod dve planine, to je Ozren, Krstatac, Devica, tri planine. Tri. Devica, tri. Dobar. Tri planine i posle ide Soko Banja. A Soko, iznad Soko Banja je Ozren i Rtanj. I tako. Kakva pozivnica, pa moramo da dođemo. I to je sve prirodno. Sve od prirodnog materijala i sira, i jaja, i kore, i brašno, i sve je to domaće i sve to mi proizvodimo u selu Čitluk. Ja nemam ništa dodatno. Milinka, vi ste ta koja ima autoritet jer vas svi slušaju u udruženju. Pa nego. Nego šta? Ja sam najstarija. I se zna ko je glavni? Pa najstarija sam. Dobro. Imate 37 godina. Još toliko. Tako? Još toliko. Još toliko. Još toliko. Još toliko. Ne verujem. 72. pošla 22. aprila. Bravo. A ko je najmlađa članica u udruženju? A, Dunja. Njena ćerka. Koliko Dunja ima godina? 14. Dunja 14 godina. Da, e, da, to je prava stvar. Ona, znači ima ko da nastavi. I ona se uči i nastavlja i svi nastavljaju tako tradiciju. Je. I mora da bude tako. Kod nas je to se sprema stalno i za slave, i za svadbe, i za krštenja, i za sve, i za svaki dan, i za praznici, i za stalno. Šta prvo date gostu kad dođe u kuću? Prvo mu damo čašu vode i kocku šećera. Bravo. Tako sam čekao gore. Tako, to je. Tako je. To je postav... I čašu rakije. I čašu rakije. Čašu ili čašicu? E, dobro. Čašicu rakije. Pa kafa? Pa posle meze. Pa meze. A kafu ako hoće. Ako hoće. Ako hoće kafu, ako ne, nema premoranje. Dobro. Dragana. Dragana, i u vašem kraju ovaj se urani na 1. maj. Uzmite mikrofon od Milinke. Pa naravno. Kako izgleda ovaj doručak naš prvomajski? Pa to je naš prvomajski doručak iz našeg kraja. I... Šta mora da bude na stolu? Pa na stolu mora da bude od kačamaka koji je iz našeg kraja, brašno. Pite razne. Pite razne, onda da. Imamo pogača. Pogača je najbitnija. Pogača, so. Domaćinski. Salate razne. I posebne sarmice. I sarmice od vinove loze. Od vinove loze. Da. To su te sarmice. E, i još nešto mora da bude. I još jedne sarmice. A, dok kolege pokažu, recite šta je ovo? Pa to se kod nas zove podorobica ili drob ili jagnjeće sarmice, kako god sve. Jagnjeće sarmice. Kako ko voli. Da, kako ko voli. Nikad ih ovako lepo upakovane nisam vidio, moram priznati. Kao kolač. Pa to se samo kod nas i pravi u našem kraju. Kao dobar kolač. Ovaj podrobac. Kao kolač. Dajte vašoj drugarici, Dragani, takođe mikrofon. Dragana, lepo je kad ima ko sve ovo da nastavi. Da. Je li to u stvari najbolje? Pa da jest. Se sve što ste vi naučile da, od starih kolegnica da prenese. Da, ima da se prenese, da nastavi još neko tu tradiciju i da nastavimo sa tom hranom. I dalje da se to sprema, da se ide dalje i to sve. Je li Dunja naučila po nešto i da pa, napravi uči. Sama? Uči. Uči, krenula je, uči, biće. Dobro. Se deca raduju 1. maju da. U vašem kraju. Yes, šta najviše vole sa ove trpeze? Kolač. Kolače, pite. To je ono što oni najviše vole. Da.
Lepo. To što može se jede svaki dan po ceo dan. Da. Znam decu kakva su. Šta ovdje ima od kolača? Šta smo pomenuli? Ima breskvice. To su breskvice. Dajte mi linki, evo ga, mikrofon. Ima breskvice, ima dedin brk. Dedin brk? Da, evo. Pokaži dedin brk. Evo. Deda. Zvijem, sad stavim brkove. Je li ovo dedin brk? Ovako mora. Jeste, baš tako. Pa pravi je, Milinka. Što miriše ovaj brk dobro, bogat. Ako pojedem brkove, ne smem sada, ne daju mi da jedem. Nije džem, to su orasi. Orasi sam. Orasi unika. Mnogo mi dobro stoji brkovi, nikad bolje nisam imao. Majkim, evo. Spreman si za čitluk. Idem, ja... I sve po starinski, onako, da čuvamo. Milinka, ja bih pobedio s ovim brkovima na takmičenju za najbolje brkove. Još kad dođete u Sokobanju. Eto, dogovoreno. Mnogo vam hvala. Da pozdravite ostatak ekipe. Sve pozdravljamo, sve i zahvaljujemo se predsjedniku našem Sokobanje što nam je dozvolio da ovu radimo i da se družimo i da budemo, da organizujemo... Da ga pozdravimo. Kako da vam ne dozvoli kad ste pandarte? Da organizujemo ovo društvo. Nismo manifestacije. Nismo samo mi tri. Imamo još tri. Sljedeći put da dođete sve, jel važi? Važi. I da ih pozdravite sada kad se vratite. Hoćemo. Jel volite Slavka Banjca, dame? Pa kako? Pa kako ne? Pa evo ga Slavko Banjac, samo za vas. Hvala puno što ste bili danas sa nama. Hvala i vama. Hvala. Noća zlatne kočije, dve mi suze na put krenule, dve mi suze ko dva kamena, pred vratima njenim čekala. Bilo mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane, jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane. Jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Noćas carske kočije, srce moje sobom nosite, srce moje ko ljubav mora, da joj kuca kraj prozora. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane, jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane. Jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Noća carske kočije, duša moja za njom umire. Ako umrem, ne krivite nju, jer moja je bila samo snu. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane. Jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane. Jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Hvala Slavko.
Veše stih jednog dana žena zbog tebe srce će da stane. Dok ne znam srce, daj da radimo. U nastavku, naravno, pričat ćemo s našim prijateljima Soko Banje, koji su danas sa nama u Šarenici. Kako beše? Soko Banja, Soko Grad. Dođeš star, odeš mlad. Odeš mlad. Pa je baš to ću da pravim. Putevima zdravstvenog turizma, aktualnih manifestacija, u susret još jednom letu u Soko Banji, a onda malo bajke o pozorištu, stiže nam Vesna Stanković. Ali ima jedan put koji mnoge vodi 29. maja do centra Beograda i vodi dalje u raj, kad budu rekli su, odnosno da. Još jedno kolektivno venčanje uz ekipu Šarenice. Prijavljujte se, prijave su u toku. Tradicionalna manifestacija kolektivno TV venčanje okupiće parove iz svih krajeva Srbije, koji će u nedelju 29. maja svoje sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečan i jedinstven način, pred televizijskim kamerama uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Da li vi, drage mlade, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Da li vi, drage mladoženje, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Prijave za venčanje i snova na telefon 067 77 07 070. I dalje gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. Pre par minuta saznali smo gde se Čitluk nalazi, tri planine i Soko Banja s jedne strane. A mladost je uvek u Čitluku. Kud mladost? Za vas igre iz Sokobanjskog kraja. I mladost iz Soko Banje. Šta su nekada bila mondenska letovališta po svetu i Evropi, znalo se. U svakoj kući nekada u Staroj Jugoslaviji morali ste da imate nešto sa znakom Soko Banje. Bar lonče iz Soko Banje. Pa ne znam šta se kupi kao neki simbol da si bio suvenir, ali simbol da si bio u Soko Banji. To je nekada značilo. A mlad se vratiš. Odeš star, vratiš se mlad. Soko Banje, Soko Grade, tako? Ljubinko, dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan i bolje vas našao i hvala još jednom na pozivu. Direktor turističke organizacije najstarije banje u Srbiji. Tako je, ove godine Soko Banje i Srbija obeležavaju 185 godina organizovanog turizma. 21. juna, naime,
7. juna po starom kalendaru na nalog knjaza Miloša Obrenovića upućen je prvi gost zvanično na odmor u jednu destinaciju u tadašnjoj Srbiji, a to je upravo bila Sokobanja. Tada je napisan prvi srpski voucher, sada imamo ove popularne subvencionisane vouchere ministarstva. A i tad je bio prvi voucher. Prvi voucher. I verujte da je imao sve elemente današnjeg modernog, normalnog vouchera. Znači, elemente smeštaja, elemente ishrane, čak i lečanja, odnosno upotrebe banjske lekovite vode. To je bio zastavnik Aleksa Lazarevića iz Kragujevca. Jer bilo sitnim slovima možda dobio neki suvenir na kraju, kao što ja rekao, zaista nije bilo kuće koja nije imala neki suvenir iz Sokobanje. Bilo je i tada suvenira, ali su uglavnom bili oličeni u ovim specijalitetima koje ste vi malo čas degustirali. I moram da vam kažem ovo. Što bi naš narod rekao badava ili džaba vama, dedini brkovi, ako nas često zovete u emisiju i dolazite u Sokobanju, načekat ćete se da budete deda. Imaćete samo brkove. Koja je tajna toga, te izreke Sokobanja, Sokograd, dođeš staro, odeš mlad? Tajna je pre svega u Branislavu Nušiću, našem poznatom komediografu koji je redovno dolazio u Sokobanju i prosto je on tu krilaticu rekao svom prijatelju i čoveku kod koga je odsedao fotografu Siniši Ristiću, da bi mu se razglednice Sokograda bolje prodavale. Kaže, hajde da ti smislim jednu krilaticu. Sokobanja, Sokograd, dođeš mator, odeš mlad i zaista čuvena van granica Srbije. Ali ima jedna anegdota, samo bih rekao, Nušićeva u banji bio je naš i satiričar i poznati komediograf, bio je i političar, jel te, kada je jednom prilikom zabacio posle neke kiše u centralnoj pešačkoj zoni štap, i stavio običan kanap, zabacio u baru kao pecao. Prošao je tada sreski kmet ili bi danas to bio predsednik opštine. Rekao, gospodine Nušiću, pa valjda ne mislite da u ovoj bari ima riba? Pa kaže, kako da nema? Upravo sam upecao soma kapitalca. A zašto tako, gospodine Nušiću? Pa šta sam vam ja zgrešio? Pa cela banja vidi da ti je glavna ulica puna rupa. Samo ti ne vidiš zemlje. Bravo! Ljubinko, zajedno smo sad sa našim gledalcima zaista prošli kroz ovu predivnu razglednicu iz banje. Slavit ćemo ove velike jubile zajedno. Vi sa ekipom Šarenice ovog leta. Šta još od manifestacija? Očekuje sve one koji dođe. To je prava ekipa za proslavu. Od manifestacija ima dosta toga, ali naša najčuvenija manifestacija je prva harmonika koja ove godine obeležava 60 godina trajanja. I to je jedini festival narodne muzike u našoj zemlji. Iznedrio je mnogo poznatih harmonikaša koji su imali vratolomne karijere nakon pobede u Sokobanji, pa Vlada Panović, eto je naš pobednik iz Sokobanje, Miša Mijatović, Branimir Đokić. Ima dosta, znači, sad da nekog ne oštitim, da ne pominjem sve. Ja sve gledam u Sinišu, dalje Siniša bio u Sokobanji. Siniša je zvezda, jer uvek svake godine Narodni orkestar RTS-a prati revijalni deo harmonike u Sokobanji i vaša kulturno-zabavna redakcija koja ima zaista najkvalitetniji kulturni program na ovim prostorima uvek prenosi odloženo ili direktno ovaj festival. Uvek smo tu da ispratimo, naravno. A mi smo, da biste se vi uverili u verodostojnost naših reči, doveli još uvek aktuelnog prvaka, prvu harmoniku Srbije, Milenu Minić, koja je danas sa nama. I još nešto. Ja volim ovako verbalno da ubedim i vaše gledalci i vas da je Sokobanja idealna destinacija za vaš savršen odmor. Prošli put ste fokusirali u razgovoru sokobanjsku jagnjetinu. Mi smo je danas poneli. Restoran Zelengora je pripremio jedan specijalitet. Nemoj sve da odaš našim gledalcima. Ajde, neće. Vidimo se u Sokobanji, vidimo se na Rtnju. Napravit ćemo jednu lepu turu. Hvala vama najljepše. Milena Minić.
Bravo, Milena, pobednica 58. Međunarodnog festivala Prva harmonika Srbije. Soko Banja, naravno. Vidjet ćemo da li će zadržati, odraniti krunu back to back. Tako je, a sada od etnologije do ekologije, jel može? Tako je, mala razlika u slovima, ali vrlo dve bitne teme. Od jedne radionice do jednog društva. Da. Nadica Stojković i Vida Bulatović. Dobar dan, dame, dobrodošle. A ekologiju čuva ko? A ekologija, Vladimir Dimitrijević, Sokobansko-ekološko društvo. Vlada, dobar dan, dobrodošli. Važno je danas, naročito na 1. maj, da čuvamo ekologiju. Da, zato što iza nas obično na uranku ostane sve i svašta. To ćemo nešto kasnije. Prvo ja mislim da krenemo o ovoj lepoti koju vidim u studiju. Nadice, u jednoj radionici čuva se ono što je stvarala, što tradicija. Koliko dugo, šta je vaš cilj? Upravo, mi postojimo od 2001. godine, znači 20 godina, i osnovni cilj nam je bio očuvanje duhovne i materijalne kulture i tradicije našeg kraja. Mislim da smo u tome uspeli, imali smo razne projekte, dobili razboje, mašine za rad, tako da smo puno toga uradili. Preko leta imamo izložbe koje mogu banjski gosti da vide. Onda smo organizovali radionice za banjske goste i školu veza i pletenja za đake osnovne škole. Za najmlađe. Vida, šta sve od starih zanata negujete? Pa, vezu uglavnom. Imamo onaj pointless, da, koji radi, još uvek radi i naše stare, a imamo i novi koji se tako ne rado, ali se uključuju. Uključuju se. Hoće, znači, mladi da nauči? Pa, onako, solidno. Koliko su mladi koji interesuje to? Školsku decu i posle nas matore. Ja mogu ja mladima da objasnim šta je milje? Da. Ajde. Nekada davno. Ako prihvate. Kako? Da im objasnim gde je to bilo. Da. Pošto ne znaju. Sad danas imate one televizore koji su tanki po santimetru. Nema gde da stane. Nema gde. Ali nekada davno kad je ovo bio ekran. Ovo bio ekran. Ovako je obavezno jedan milje je bio preko. I to je bio onaj vrh gore. I onda mama, mogu da pomerim ovo da vidim celu sliku? Ne može. Ne može, mama je tek uštirkala. Milje mora da stoji preko ekrana. Znači da kažem da smo ujedno mi uspeli da zabeležimo i stara jela i običaj naše kraja, da izdamo neke biltene preko etnosa i namera nam je da i dalje opstemo u tome. Jer to je najbolji putokaz budućim generacijama da sačuvamo od zaborava te naše običaje Sokobanskog kraja. Bravo. Tako je. To može da uđe u sve one što smo rekli što možete donesti Soko Banje kući da imate uspomenu. Jedan od predloga za suvenire. A za suvenire. Ali ekologija je uvek dobar predlog. Kako da to sad, to smo rekli, ekologija, stvar oko koje se mnogo sad priča i treba se voditi računa, a taj 1. maj pa onaj uranak pa iza nas ostane gomila stvari. A to je jedno od, između ostalog, jedna od stvari koje moramo da brinemo, da pokupimo sve za sobom. Tako je. To je izuzetno važno i to je nešto što bi svako od nas trebao da ponese od kuće. Svakoga dana. Svakog dana, tako je. Nažalost, u praksi nije baš tako i mi smo tu da radimo na tome. Šta radi društvo? Pa eto, većina ljudi zna da je Sokobanja okružena divnom prirodom. Ono što mnogi ne znaju, a što stručnjaci kažu, je da je teritorija opštine Sokobanja u stvari centar, jedan od najznačajnijih centara bogatstva živog sveta, vegetacije, ekosistema. I mi iz ekološkog društva smo u stvari čuvari tog bogatstva živog sveta na teritoriji opštine Sokobanja. Koliko dugo postoji društvo, Vlado? Koliko vas ima? Društvo postoji od 2019. godine. Ima nas 40-ak, od toga najaktivnijih članova 15-ak. Radimo onako dosta fokusirano, od samog početka znamo kojim temama želimo se bavimo i smatram da za ovako kratko vreme imamo jako dobro. I veliki uspeh. Da. Šta tačno radite, Vlado? Rekli ste da znate kojim temama želite se baviti. Da. Bavimo se zaštitom predela. Znači, Sokobanja već ima 4 zaštićena područja, a mi smo sa našim partnerima izdvojili da se zaštite još 2 područja. Predložili smo i treće. Radimo, poznati smo nekima po tome što smo, recimo, čuvali pećinu slepih miševa prošle godine. Radi se o Sesvačkoj pećini pored Sokobanje, 17 km istočno Sokobanje. Radimo puno na upravljanju otpadom, ono što ste malo čas spomenuli, ali radimo na tome sistemski. Organizovali smo zajedno sa opštinom Sokobanja komunalnim preduzećem izradu lokalnog plana upravljanja otpadom. To je krovni dokument koji je izuzetno važan da bi se ova oblast uredila i da bi smo tu te neke probleme koje imamo u našoj opštini rešili. I bavimo se puno edukacijom. Mnogo radimo sa mladima. Imali smo do sada sigurno 40-50 radionica sa preko 300 učesnika. Uglavnom školske dece i nešto nižih uzrasta, mlađih uzrasta.
A ono što nam je sada neka namera da sa našim partnerima iz Planinarskog društva Oštra Čuka i sa osnovnom školom Soko Banja je osnivanje jednog ekološko-edukativnog centra u Radenkovcu. To je buduće zaštićeno područje Hrastova šuma Radenkovac, izuzetno područje, i mi tu želimo da radimo nastavu u prirodi, ali pravu nastavu u prirodi. Znači, ne odemo na destinaciju pa šetamo po gradu, pa malo odemo do parka, nego provedemo noć u šumi. Sa planinarima idemo, osvajamo vrhove, od ekologa učimo o bogatstvu živog sveta i eto, ljubav prema prirodi gajimo. Puno sreće na to. Da trajete još dugo, ali da nemate mnogo posla. To vam želimo. Da, hvala. Dame, hvala i vama i pozdravite naravno sve ostale iz vaše ekipe. A vidi ko nam je stigao. Marina Stankić u nastavku Šrenice i naš narodni ansambl, naravno. Draga moja, sada sledi jedan deo emisije koji je vrlo interesantan, a to je da muškarci pričaju o hrani i kuhinji i trpezi. Možeš misliti kako to sve izgleda. Čekam Vladicu Krstića. Vladice, dobar dan, dobrodošli. Restoran Zelengora. Malo čas Ljubinko reče da u jednoj dani emisiji smo pričali, on kaže dođite probati jagnjetinu. To je kao zaštitni znak. I onda vas je nahvalio, malo čas kaže stigla je jagnjetina. Gde je ta jagnjetina, da vidimo? To je jagnjetina ispod sača. Tako je, srtnja. Šta je tu najbitnije? Jagnje koje slobodno pase, verovatno, da, ta varijanta. Tako je. A ovo su sad specijaliteti vašeg restorana koji ljudi koji dođu kod vas mogu da nađu, tako? Naravno. Šta te sve čini domaću kuhinju? Jagnjetina ispod sača, znači jagnjetina je srtnja, junetina ispod sača, pastranka domaća sa izvora reke Moravice. Pastranka domaća, znači. Vitaminska salata sa našeg područja. To je za ove koji vole salate. Pa naravno. Imamo još tako moravsku salatu. Pečena paprika, prajs, prazi luk. To je moravska salata, dobro. Domaće pite sa sirom, domaće pite sa zeljem. Ovo je grilovani sir sa rtnja. Dobro. Ovo je selekcija sireva koje mi
isto domaću imamo u restoranu. Mm-hmm. Sad da ne nabraljam, imate 9 vrsta sireva. 9 vrsta sireva, dobro. I naravno desert, 3 leće, isto domaće. Da, i ovo znači sve uzimate od ljudi koji su iz kraja? Naravno. Da, sve domaće, sve provereno. Naravno. Šta još možete da mi kažete u restoranu? Što držimo kod vas? Ovo je samo deo? Samo deo, tako je. Radimo nešto malo internacionalne kuhinje, ali... Aha, ima i toga. Tako, mahom smo fokusirani na domaću kuhinju. Sanci kad dođu, šta više vole? Da probaju domaće stvari? Domaće, naravno. Domaće, tapče, pasulj, tako, kuvana jela, jagnjetinu, junetinu. Da. Šta biste vi rekli da je najvažniji Soko Banje? Šta bi moglo da bude što se hrane tiče taj zaštitni znak po vama? Po meni? Vladice, da. Pa, jagnjetina i junetina. Jagnjetina i junetina, ne može dva, samo jedno. Jagnjetina. Pa, ako junetina. Se ja pitam, onda junetina. E, vi, dobro, zavisi ko šta voli. Lepo, doćemo kod vas pa da vidimo, jer ekipa zna da radi sve. Sve. Koliko vas ima otprilike? Pa, oko 25 osoba. Mora da bude. Ima je dosta. Mora da se radi, mora. 1. maj je danas, praznih rada. Yes. Da im čestitamo svima. Od srca. Od srca. Hvala, Vladice, hvala puno. Dobro, dođite s ove strane slobodno. Kad se, ako pretramo sa junetinom ili sa jagnjetinom, gde idemo? Ili. Mora neko i o zdravlju da vodi računa. U specijalnu bolnicu. Dobro. Okay. Doktorka Mirjana Živanović, specijalna bolnica Soko Banja, RH centar, naravno. Dobar dan, dobrodošli, doktorka. Dobar dan, bolje vas našla. Šta kažete, je li imate spas i za ove koji preteraju u hrani ili piću? Ima spas. Nađe se za svakog po nešto. Hoćemo od post-covid režima, to ono što je najaktualnije, zaista svi putevi zdravlja ukrštaju se upravo kod vas u RH centru. Jeste, to je tačno, to ste lepo rekli. Kod nas u specijalnoj bolnici u Soko Banji se ukrštaju putevi i bolesti, ali i zdravlja. Što se tiče tog što ste pomenuli, to je ono poslednje čime se bavimo u poslednje 2 godine, a pre toga respiratornom patologijom, po čemu je i poznata naša bolnica. A COVID, kao što znamo, sve nas je pomeo, omeo i uneo nemir u sve nas. Mi smo bili u COVID režimu bezmalo 2 godine, znači 4 puta po 3 do 4 meseca, a sada nadamo se da se to više neće ponavljati i radimo sa pacijentima, to je sa ljudima koji su imali COVID i traže spas s obzirom da imaju tegobe posle bolesti koje nisu zanemarljive i trebalo bi da dođu u Soko Banju da vidimo šta može, a može mnogo toga da se obrate stručnicima. Kad smo kod tih puteva zdravlja, jesmo li odavno onako svi zajedno razbili tu predrasudu da u banju dođu samo oni koji su bolesni ili koji imaju neki određen broj godina? Odavno to je razbijeno, možda ima već jedno 15-ak godina, možda neko misli da je to poslednje 3-4 godine, ali nije tačno, već 15 godina, pogotovo je to krenulo sa onima koji ne žive na našim prostorima više ili nikad nisu ni živeli, ali sada i naši ljudi poprimaju te osobine i veoma često dolaze bez obzira na zdravlje ili bol. Je li vazduh najlekovitiji u Soko Banji? Najlekovitiji i najlepši u Soko Banji. To su te planine koje okružuju. Da, to su planine koje okružuju Soko Banju. To je nadmorska visina koja je idealna za respiratorne bolesti, 400 metara nadmorske visine u samoj kotlini, da ne bude zabune. Okolo su planine koje imaju mnogo veću visinu i Ruža vetrova za koju kažu i isprobano je, ne samo da kažu, nego je i praktično tačno da izuzetno ima benefit na respiratorne bolesti, ali i na druge i na druga stanja, ne samo na bolesti. Mnoge stvari nisu bolesti, mnogo toga ima što je stanje za čoveka, ali njemu ne prija i ne odgovara. Naravno. Samim tim, neka dođe. Hvala. A ono što nam prija, to je uvek muzika. Jel se slažemo tu? Jeste, to je tako. Marina Stankić za to još jednom. Sve da od mene
Mnogo ti hvala. Koliko hvala, je samo Marina. Puta, baš u ovom studiju, Merima Njegomir pevala ovu pesmu. I nastavljamo da se sećamo Merime, nećemo je zaboraviti, a to rade i njene kolege. Slavko, evo ovako zvanično dobro nam došli. Hvala, hvala. Jeste otišli uspomenama? Ante? Dok smo slušali sad zajedno Marinu, onako da. Sećamo Marina se svi slika. Marina je jako lepo donela. Je dobro otpevala, jeste? Da, sjajno. A ja, moj pohod je malo više tužan nego radosta. Zašto? Zato što sam pesmu koju sam završio pre par dana posvetio upravo Merimi Njegomir. Ona je zaslužila mnogo više. I mi znamo svi da ćemo se odužiti za sve ono što nam je ostavila, što nam je dala. Pesma nije slučajno ta izabrana. Kada je stigao demo snimak iz Sarajeva, zajedno smo preslušavali. To je već bilo leto, kraj jula prošle godine. I Merima je insistirala da ovu pesmu snimim. Malo je teži tekst i tako dalje i tako dalje. Nisam se ja dvoumio, ali njena želja bila da ovu pesmu snimim. I to sam uradio i presrećan sam što će za vijek vjekova ostati nešto zapisano, pa i kroz ovu pesmu koja se zove Prašina ili Jednom kad sve bude prašina zapravo, ostaće da... zabeležena kao sećanje, kao nešto sa moje strane prema ženi koju sam obožavao. Ja sam izgubio prijatelja, ja sam izgubio sagovornika, ja sam izgubio nadu, kritičara. Tako da, eto, sad malo i radosti da ne bude sve tuga. Ostavila nam je toliko, vratit ćemo je koliko god možemo. Jer ona to zaslužuje. Ona je posebna, ona je božanstvena. I mi smo baš pre neki dan pričali u redakciji kako je teško poverovati da neko takav više nije tu sa nama. Ja se nisam pomirio s njima. Ona meni nedostaje. Nedostaju mi naši razgovori, naša priča, nedostaje mi njen osmeh. Ti naši susreti, nedostaje mi osmeh, nedostaje mi taj zagrljaj, ta toplina, te reči koje razmenimo, a decenijama smo... To radili. Tako, družili se koliko je život dozvolio. I onako... Baš nedostaje. Mogu misliti, ona je nas kupila za par gostovanja ovdje. Bukvalno je brinulo nama kad dođe kod nas u emisiju. To je žena Vučica, ona brine o sve. Da. Ona brine, to je jedan borac neviđen. Prvo za njenu porodicu. Prvo za njenu porodicu, pa onda za sve nas. Posljednje neke svoje aktivnosti je usredsredila na status nas izvođača, koji nije sjajan, da se razumemo. I ona je želela, uvek smo pričali o tome, podržavao sam je, želela je da taj status nas izvođača bude mnogo korektniji, profesionalniji, bolji.
bolji, naravno, jer mi to zaslužujemo. Ja pričam za one koji, za koje smo znali i svi znamo ko je tu, na kom mestu i koje su kvaliteti kod nas estradnih umetnika. I ja bih samo da zbog kvaliteta ove priče da najavim ljude koji su zaista svesno pomogli ovu pesmu. Pesmu je, muziku i tekst je radio Damir Aslanagić iz Sarajeva, jedan sjajan autor. Aranžman je radio Vuk Kandić i to se svojski potrudio. Radili smo u studiju Aleksandra Sofronijevića, gde nam je svesrdnu pomoć dao Ivan Lekić, Leka, dizajner zvuka. Zajedno sa Vukom su odradili sjajan posao. Gitare je svirao Stanley, duvače je svirao Koja. Gitare moj veliki prijatelj i veliki umetnik na gitari Tonko. Divna ekipa, Slavko. Sjajna ekipa i svi su onako poprilično dali svoj doprinos da ova pesma bude takva. I nećemo zaboraviti Merimu, naravno. Da možemo da čujemo. Da je čujemo odmah. Usećanje na Merimu, njegom je hvala vama. Hvala. Su teške moje reči, dugo sam plakao na glas, ne da dok niko da me spreči, jer sve što dirnem ja zaledim za čas. I čemu više da se nadam, bio sam lud od sebe crn. Ruke se pruže, da primiš ruže, i ti se navode na trn. Jednom kad sve bude prašina i ponos moj, moja taština u jednu reč, sve će da stane, što ledi krv, što soli rane. Da je to ispod starog kaputa, tuga i bez, rakija ljuta i tihi bat umornog sata, tišina nema, tu ničeg nema. Čemu više da se nadam, bio sam lud od sebe crn. Ruke se pruže, da primiš ruže, i ti se navode na trn. Jednom kad sve bude prašina i ponos moj, moja taština u jednom reč, sve će da stane, što ledi krv, što soli rane. Šta je to ispod starog kaputa, tuga i bez, rakija ljuta i tihi bat umornog sata, tišina nema. Ničeg nema. Jednom kad sve bude prašina i ponos moj, moja taština u jednu reč, sve će da stane, što ledi krv, što soli rane. Šta je to ispod starog kaputa, tuga i bez,
rakija ljuta i tihi bat umornog sada, tišina nema. Tu ničeg nema. I kroz pesmu ćemo slaviti našu dragu prijateljicu i drugaricu i rado viđenog gošću Merimu njegovu. Nećemo zaboraviti. Nećemo je zaboraviti. Družila se ona sa nama kroz sve naše i karavane i emisije u studiju, pa smo je zvali da peva i na kolektivnom venčanju. I da najavimo još jedno. 29. maja kolektivno venčanje, prijave su u toku, što bi rekla Ana. Ali znate šta, možemo i nas dvoje da vam zakažemo jedno viđenje ispred Starog dvora, da dođete, pogledajte kako će ta šarenica u život izgleda 29. maja. Može? Vidimo se. Vidimo se, da. Tradicionalna manifestacija kolektivno TV Venčanje okupiće parove iz svih krajeva Srbije, koji će u nedelju 29. maja svoje sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečan i jedinstven način, pred televizijskim kamerama uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Da li vi, drage mlade, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Da li vi, drage mladoženje, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Prijave za venčanje i snova na telefon 067 77 07 070. I dalje pratite Šarenicu Radio Televizije Srbije i sad ćemo o Euroviziji. Malo, kako se kaže, kvote, kako ko stoji na kladionici. Da, Konstrakta je skočila, da tako kažemo, na 11. poziciju, ako je verovati kladionicama i nekim ljudima koji se bavaju statistikom. Ukrajinci negde u vrhu. Italijani. Holanđani su 5. i 6. I tu su Britanci. Britanci su oni tu negde. Britanski predstavnik bio u Beogradu, sa njim pričao naš dragi kolega Stefan Popović. Evrovizija puni 66 godina. Zrela je za penziju, ali i dalje želi da radi. Io sono molto contenta perché tu capisci tutto. Mamma mia. Kao što vidite, i kod nas je bilo više nego zabavno. Na pesmi Evrovizije ove godine učestvuje 40 zemalja i svako mora da ponese svoju muziku. Stefano Ramazzotti, avante ai musicisti! Stefano, radi dalje. Vidim. Bravi, bravo. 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 Test, test. Ups. Izgleda da sam pustio pogrešan tejp. Ovo nije u Italiji. Ovo je ipak naš izbor za pesmu Eurovizije. Zero points. Neki od učesnika skoro nisu doneli pobedu u svojoj zemlji. Jednog takvog gosta doveo sam i ja u Srbiji. Iako pesma govori o svemirskom čoveku, možemo se zapitati koja je verovatnoća da će Ujedinjeno kraljevstvo pobediti na Eurosongu. Verovatnoće je da ćete pre videti vanzemaljca nego Ujedinjeno kraljevstvo na prvom mestu. Dame i gospodo, Sam Ryder! What inspired you to take part this year? I wrote this song with some friends of mine over a year and a half ago. So the song was never intended to be a part of Eurovision because it's just such a huge thing, isn't it, Eurovision? Like, it's mountainous. Sa preko 12 miliona pratilaca i 100 miliona lajkova na TikToku, Sam je trenutno najpraćeniji muzički umetnik u Velikoj Britaniji. I've got a few suggestions looking at what's worked for Serbia that can work for you. Okay. And I want to see if we can do that with your performance and with your song. Can I offer them and let's go try it out? Yeah, let's go, why not? Dobro nam ide kada pevamo na srpskom jeziku. Odlučio sam da isto može da važi i za Sema. Snimat ćemo njegovu pesmu na srpskom jeziku. English, it's not gonna do it. It's not gonna do it to get the points. Serbia's shown, you gotta sing in Serbian, so we're gonna keep those lyrics, but here, like, try singing it in Serbian. U svemiru sam čoveče. Gore u svemiru čoveče. That was good. Umetnik mora biti zdrav.
Zato smo poslušali Konstraktu i oprali ruke. Koja li je tajna zdrave kose Sema Rajdera? Šampon. Ha. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Konstrakta je savladala umetničku jednostavnost. Eurovizija je muzičko-scenski spektakl, tako da sam odlučio da radim sa Semom na nekoj koreografiji za njegov nastup. Svaki veliki nastup na Euroviziji ima odličan kostim, a Semo bi mogao biti sjajan u 2022. godini. I like it. I feel like Paul McCartney. Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band. I see you at Eurovision. Sa srpskim tekstom, novim izgledom i energičnom koreografijom, mislim da je Sem spreman za Torino. I siguran sam da će dobiti više bodova od žirije i publike nego James Newman prošle godine. Now that you guys are heading off on the road to Torino, is there room for me in the van with you guys? Let me just go and I'll go and check. Awesome. I'll be right back. Awesome. Tako sigurno samo da vide kako ide, kako se vozi, neće onda da odlazi bez me. Dobro, izgleda ono, ladno su pošli bez mene. Plan D. Ćao, Estonio! Da li vaš predstavnik želi da snimi nešto za Euroviziju? E, ima li mesto u kombiju kod vas? Dok je ekipa Estonije odjahala na svojoj konjici, ja sam sa svojom koleginicom Kristinom iznajmio Vespu kojom smo se uputili za Torino. Svi putevi vode u Torino, to je očigledno sada, već više nego očigledno. Meni je lepo ovde kod nas. Je li dobro ovde? Da. Ništa, idem ja. Doviđenja, prijatno, vidimo se u Torino. Tamara, dobrodošla. Tamara je Okić sa nama. Vidimo se u Torino, ali se prije toga vidimo na Gitar Artu. Vidimo se, naravno. Dušan Popović, Lipovac, Dušan, evo, jedan deo Kalebu danas. Pozdravljamo i Stefana, naravno. Tako je. Tamara, od Carnegie Hall-a do Šarenice je čitav jedan put tvoj prošao. Tako je. Kako ti je ovde kod nas pod ovim reflektorima? Jako mi je lepo, ali je malo toplo. Malo vruće. Pa dobro. Mi smo navikli. Ne znam da li je to do atmosfere ili do reflektora. To je do atmosfere. Do reflektora. Vedujte mi. Fado. O fadu pričamo. Tako je. U Portugalu, šta bi rekli? U Portugaliji, pardon. Šta bi rekli? Fado, čista emocija. Jeste. Uvek jeste. Kao i svaka muzika koja nosi poseban sentiment i emociju. I fado je ne samo muzika, već i jedna priča. Tako da mislim da je zato zašto se mi dobro povezujemo i sa fadom i sa flamenkom. Pitao te Slobodan ovaj malo čas dok smo gledali ovaj prilog, kako to iz Valjeva si, a nisi u košarci? Pa tako se namestilo, eto. Imam visinu za košarku, ali meni je put odveo tuda. Više ovamo ka muzici i ka jezicima. Ali bolje ovo, Nežnija varijanta, jel da? Šta lepo najavljujemo, evo da pozovemo i naše gledalce? Najavljujemo koncert koji će se desiti 19. maja u okviru Guitar Art Festivala. To je večer španske i portugalske muzike. Sastojeće se od dva zapravo nastupa. Jedan će biti moj, gde ćemo predstaviti novi album koji je izašao u februaru ove godine. I tu će biti akcenat na španskoj muzici sa malo portugalske i nakon toga će se desiti i koncert Fado muzike umetnika iz Portugala. Divno. Pošto je Ana samo započela, zagrebala tvoju priču, Carnegie Hall-a, kaže ovako, završila portugalski i španski na filološkom fakultetu, upisala Berkeley, završila pevanje, dobitnica Mediterranean Music Institute Award, koji je dodelio Berkeley, posle koristički koncert, tako dalje, tako dalje. Do sada nastupala u Carnegie Hall-u, Teatru Sarsuela u Madridu i Symphony Space u Njurku. Tako je. I u Šarenici. Tako je, pa došli smo i kod vas. Pa lep je to put, Tamara. Počastvovani smo, zaista hvala ti što ste nama. Mnogo ti hvala. Hvala ti što si došla danas. Uživat ćemo sada u pesmi i vidimo se na Guitar Artu, normalno. 19.5. Tako je, vidimo se na Guitar Artu. Hvala vam. Tamara Jokić za vas. Zvoli. Hvala. Es un día lluvioso cualquiera, calles arropadas por aceras, mil farolas de luz de
a poder entras otra vez sin dejar rastro en mi mente que otra vez se enreda irremediablemente al final muero en tus brazos vuelvo a llorar irremediablemente al final muero en tus brazos con las flores llenan las ventanas de colores se acabaron los males de amores suenan las guitarras y los tambores el mañana se vistió de blanco tu recuerdo es la sombra del pasado solo lloro cuando canto desgarrados irremediablemente al final muero en tus brazos vuelvo a llorar irremediablemente al final muero en tus brazos Dušanu, naravno. 19.5. Tako je, u okviru Gitararta. Kolačeva zadužbina. Idemo da slušamo Tamaru tada. A pre toga, naravno, jedno domaćinstvo, najdomaćinstvo. Najdomaćinstvo. Resnik kod Soko Banje i gospodin Vujić. Vladimir Vujić. Dobar dan, Vlado. Vlado, dobar dan. Hvala svima. A bez dobrog meda nema priče o tradiciji. Saša, dobar dan i vama. Saša, medari ili pčelari? Pčelari. Pčelari, nisu medari. A šta ako neko kaže da je medar, a ne pčelar? Uzmite mikrofon da vas čujemo. Šta ako neko kaže da je medar, a nije pčelar? U svakom slučaju nije greška ni jedno i drugo, ali ja više volim naziv pčelari. Pčelari. Slatko je. Da. Slatko je, to je najbitnije. Vlado, da se pohvalimo prvo. Evo, svi zajedno, jedna divna akcija gde se biraju najbolji i najbolje. I vaše domaćinstvo je pobedilo za prošlu godinu. Tako je. Prošle godine smo osvojili na teritoriji Soko Banje, znači iz turističke organizacije smo dobili tu nagradu avgusta meseca u najjačoj konkurenciji. I zato nam je drago, znači to je neki podstrek za dalji rad. Imali smo dosta gosti, dosta su ljudi zadovoljni. Čime su najzadovoljniji? Šta vole najviše? Pa, eto ja da kažem, ja sam nasledio tu kuću od dede. Krenuli smo sa izdavanjem. Dosta su ljudi u prvom trenutku, znači bili... Mislio sam da to neće da ide. Neki sam imao, znači neko, nešto sam u glavi imao da, znači, ko će doći na selo. Međutim, krenuli smo sa tom akcijom, celo selo se uključilo malo u tu priču, ja se uključio sa izdavanjem, ostali u selu, znači imaju neku viziju da rade, idemo dalje. Ljubazni domaćini, dobra hrana, čist vazduh, to je uvek dosta za početak. Znači, na nekih 5 minuta smo od centra Soko Banje, da kažem, znači taj naš sam položaj, sve funkcioniše u selu, zdrava hrana, priroda, onda znači imamo dosta izletišta Vrelo, koje je sada pre nekih možda 2 nedelje, da kažem, malo sređenije, uređenije, dosta su se mladi aktivirali u selu i to je to, funkcioniše fudbalski klub. Znači, kome se da kažem, ajmo da se ne hvalim sada, ja sam predsednik fudbalskog kluba. Znači, tu imamo osnovnu školu do 4. razreda, imamo mini mlekar u selu. Znači, ide sve na bolje, ide sve kako treba i to je to. Neka bude još bolje, to vam želi ekipa Šarenice. Saša, je znate kad je Medovača najbolja? Kada? Kad se proba. Sigurno, sigurno. Nemoj kad se popije sam. Ne, kad se proba. Saša, šumski? Da, da. Ajmo po bojama. Po bojama najtamnijeg, to je šumski. Zašto je šumski najtamniji? Pa
Tako ga pčelice prave. Jel tako? To znači, nemamo drugo rješenje, jedno samo da je najtamniji, to je šumski. Čudno šume to. Dobro, da, da. Najtamniji je šumski, zatim livatski i ovo je livatski med u kristalisanom stanju. Je li on drugačiji od ovih, da kažemo, običnih? Ne, to je apsolutno isti med, ovo je dekristalisan i samo da kažem, eto, gledalcima da slobodno mogu da kupuju medove u kristalisanom stanju jer su oni najbolji. Bolji su od ovih običnih. Da ih ne zovem običnim izvinjama. U kristalizaciji postoji mogućnost da med izgubi neke svoje svojstva, ne mnogo, ali delimično. Onaj ko zna šta je pravi med, uvek kupuje kristalisan. Lepo. Ujutru jedna medovača. Jedna medovača, malo propolisa, kašikica meda, sasvim dovoljno za početak. Uz zdravlja i vrednog rada. Hvala, Saša, i vama. Hoćemo da slušamo muziku? Naravno. Naravno. Još jednom, gospodin Slavko Banja, za vas. Gledam je, promenila se nije. Gledam je, još je lepša nego pre. Gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo. Gledam je, sve godine ne vrede. Gledam je, i slike još ne glede. Gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo. Džabe joj, što mi kaže idi. Džabe joj, što neće da me vidi. Džabe joj, sve ljubavi bez broja. Džabe joj, kad opet biće moja. Džabe joj, što mi kaže neću. Džabe joj, što igra na sreću. Džabe joj, neprospavane noći. Džabe, kad bez mene neće moći. Gledam je, promenila se nije. Gledam je, još je lepša nego pre. Gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo. Gledam je, sve godine ne vrede. Gledam je, i slike još ne blede. Gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo. Džabe joj, što mi kaže idi. Džabe joj, što neće da me vidi. Džabe joj, sve ljubavi bez broja. Džabe joj, kad opet biće moja. Džabe joj, što mi kaže neću. Džabe joj, što igra na sreću. Džabe joj, neprospavane noći. Džabe, kad bez mene neće moći.
Divno, Slavko. Bajkovito danas u ovom našem studiju. Ljudi vole bajke, ja više volim basne, ali tamo sebe mogu da pronađem. Da, ali možeš ti sebe i u bajkama da pronađeš. Možda ću ne znam baš da li u bajci u pozorištu, ali... Ne mogu. Pozorištu teško. Dobro. Da sam mogao, bio bi tako. Ali može Vesna. Može. Dobar dan i dobro nam došla. Draga naša drugarice Vesna, na ovaj 1. maj praznik rada. E, tako, radno i udarni. Pa tako. Jel mora tako? Da. Mama, ja sam rano ustala, već negde oko 8:30. Misliš da je to ostav rad, baš ustajanje pola deveti rad. Pa meni je to uranak, izvinite. Da, da ovaj, prošetamo malo sa tobom i kroz pozorište i uloge, pa ćemo malo i van granica Srbije. Ali hajmo od Zvezdare i od bajke o pozorištu, je li ona možda realnija od ovoga što mi živimo ili baš prikazuje onako realnost kakvom jest? To je jedna čudesna predstava. Ja to zaista pričam. Evo, već 8 godina punih je igramo i zaista je jedna od najduhovitijih, najzabavnijih i najsmešnijih predstava u Beogradu. Već punih 8 godina. Dakle, bajka, to... a komedija. Bajka. A komedija. Tako je. Kod nas sve tako može. E, pa dakle, da. Potpuno, zaista, Vladan Đurđević je napisao jedan zaista zanimljiv tekst i Marko Misirača to režirao. A sada to, znači onako okosnicu čine Miki Krstović, Tihomir Stanić, Bane Zaremski, Snežana Savić, Iskra Brajović, Stefan Radonjić i ja. I onda mi to tako... Da, ali kako mi to ozbiljno i krvavo igramo? To morate vidjeti. Mi se preznojimo, kao vi ovdje u studiju, svakog dana od rane zore. Mi se to... Mi zaista to kad kaže ozbiljna komedija mora ozbiljno da se igra. E, mi to igramo ozbiljno. Dramski potpuno, a publika vrišti od smeha. Evo, već 18. maja možete da nam dođete. To je uvek za tu predstavu... Traži se. Traži se karta više. To nije kao floskula, nego zaista mene zovu. Jel možete se to... Ne može, džabe, žao mi je. Drugi put. Sljedeći. Mogu samo da rezervišem. Ne može, džabe. Ja sam htjela da te pitam za jednu kartu, ali daleko je Norveška. A, ne. Do 18. Možda i za dve, ajde. Da, da. Pa, da. Čekaj samo da pomenem, ovo je 30 godina Zvezdara teatra. I u okviru toga se igra... Sigurova predstava. Tako je, 30 godina, tako je. Jeste, 30 godina, veliki jubilej. E sad, kad biste nas vi udostojili, pošto stalno obećavate da ćete da dođete da gledate neku predstavu, ja bih vam možda i obezbedila dve karte. Ne znam, valjda me čuju ovo. Za Oslo, jesi to mislila? Gle. U isto pre. Pa nego, kada nas vozniš na Zvezdara, tu smo bili. Čekaj, 4 grada su, ajde, nek bude jedna za Oslo, jedna ideš, za nek... predstavu. Ali to ne ide bajka. Ne ide bajka, mada već. Mada ću ja njima napraviti bajku tamo. Dobro. Milunka. Milunka. Ide u, dakle, Norvešku, turneja po... Tako egzotično zvuči. Turneja po Norveškoj. Oslo, Kristiansan i 2 grada, ne znam imena, ali nešto ima puno IGH. Dovoljno je. Dovoljno je to da znamo. Znači, Milunka Savić koju ti igraš. Jeste, ide ovoga puta posle Londona i... Da, ali pre toga 15. idem, idem 25. idem u Norvešku. A vremeplov? A ljubavni vremeplov 1, Vlada Preradović i ja, naš prijatelj i saradnik, igramo 15. ljubavni vremeplov u St. Gallenu, u Švajcarskoj. Kako proleće? Da ti se vratiš između toga do Beograda malo. Eto mene, kad se vratim, da vam ispričamo utiske. Na Norveškom. Da, na Norveškom. I na Švajcarskom. Da, ne, kad se vratim iz Norveške. Ajde, pošto uvek onako nam prirediš nešto lepo i spontano, kako bi Milunka čestitala ovaj 1. maj svom narodu? Aha, ja možeš to sad. Morate da se borite. Nema nazad, nego samo napred. Ma da. Dobro zvuči. Vesna, hvala. Gledamo bajku. Gledat ćemo ovo što možemo u Beogradu, a onda kad se vratiš s turneje da dođeš. Pričao sam kako je bilo u Beogradu. Ja ću se radovati da jednom, da ne samo ja vas gledam, nego da i vi mene gledate. I to je tačno. To je tačno, bravo. Hvala ti. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Sedi slobodno još. Slobodno. Ne, ma kakvi. Vidi, za sve ovo putovanje prosuli bi vodu za tobom, da bude sa srećom i da nam se rada. Bolje nego da pljujete. Ne, voda. Hvala ti puno. Kraj. Da, završili smo i opet, šta smo rekli u Čitluku, znamo da postoji dobra mladost. Tako je, uvek lepa i razigrana mladost. U Čitluku, Kud mladost, igre iz Pčinje su za kraj ove prvomajske nedelje. Vidimo sljedećeg vikenda. Doviđenja.